Saviću, Saviću. Zađi, zađi, Saviću. Saviću, dobro. Bogi, Bogi, Kešanci. Minja! Minja! Idi prema lopti! Ajde! Traga prostor Jančova! Ako je? Ako je? Druga! Neđe imaš! Širi peću, slobodno idi, slobodno idi peću. Svijesno, pojavite se! Niko! Hajmo, Minja! Ići ogledaj koliko prostora praznog imaš. Relja, pa na desnu stranu ga lomi, gde ćeš ovamo? Ne izleći bez veze. Širi peco! Ništa, ništa, namesti se Vasiljev, samo stani... Nelja, pojavi se, Vuk, gledaj! Ajmo! Opet je više! Opet je više, momci! Opet je više! Peco, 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 on te ne zanima dok ne prime. Tako je, bravo. Ej, suziš te lopu. Kontroliši lopu, nemoj da si na prstima, nego je primi. Elja, da si bio malo dalje, prebacio bi god što posto. Počelo je, ja? Pa, pa.
Peco! Gledamo! Ko vuče? Sam daj ja! Brže vuče! Ale ne sme tako da gradiš da ti izbije. Lepše Iko. Zatvaraj Peki. Idi Pićo, idi Pićo, idi Pićo. Hajmo, imamo viša, gledaj! Imaš jedan na jedan, ajde! Idi, Droni, idi, kroz njega, idi u gol, idi u gol, idi u gol! Zatvaraj, stakljina! Sudija! Sudija! Pa jel moguće da ovo nisi svirao, legendo? Nije moguće! Sudija, jel moguće da ovo nije faul? Ovako, jel mi? Ide na prednost bila ovo. Koja prednost, šampione? Prednost je kad on ide prema golu, ovo nema prednosti, majstore. Pa nije 3 minuta, on mu gurne loptu i ovo je pravi faul, jesi ti normalan bre? Šampione, evo ti snimak ovde, poslaćemo ti da malo učiš, legendu. Ajmo, Pićo. Pa nije problem. Još. Pa kakvi... Čovjeku, drži tamo, ti pravi, pravi faul i ti mu ne sviraš faul. Ovo je Peki. Jače, Peki! Simo! Jače, Peko, Jako! Jako, bre! Lopti ide prema tebi, izađi u nje! Zadrži je, leđa mala! Ništa, ništa, skuplje da ki! Hajde zadnje linije, bre! Izaš vitere! Oje! Što? Pa izaš. Izaš ne. E, javili bi ti mi. Marko, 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 Marko! Marko, sa! Ti, Mare, još! Hajmo, vuče! Hajmo, Andrej. Još, Andrej. Još! Još, ustaj! Ako, uzeli smo je! Dobro, dobro, nema veze. Nema veze, ajmo dalje. Pićo, ti odmah ispred lopte. Peco, Peco, beži s ovoj poziciji. Hajde! Priče, evo ti Peki, bre! Eto ti Peki! Hajmo, Milja! Nelja, ti moliš Boga da ti ne da loptu niko na saradnji. Šta? Gde da ti da? Ajde, Iko, dokreneš ti stranu, odatle. Tu je već 2 minuta. Ajde! Idi! Ti, Peki! Peco, samo loptu gledaj, Peco! Mirno, Peki, raširi, Andrej! Staj, loči! Bravo! Ajde, Filipe! Idi do kraja, Filipe! Pićo. Može i onda treći. Traži, Andrej, traži. Ajde, slobodno. Iko, traži je. Još, pa nemoj ga zbežati od njega. Uprije mu ga. Veći preko Ike.
moramo biti malo hrabri. Ne može tako. Tiši. Ajmo dalje, ajmo dalje. Ej, jako slabo zadnja. Ne komunicirate, uopšte ne pričate. Ja. Ajde, ale, morate da pričate ti. Ej, ja ću to. Ajmo kroz do par. Pomeri! Ajde! Iznesi je! Iznesi je! Lejte, bomi, lejte, lejte, lejte! Još tu! Dođi, dođi sad! Nema gde! Ja, Sopičor! Nema! Ti! Zavara, Zije, on prima loptu, ti dolaziš u prazan prostor po nju. Ne stajati. Evo ti loptu, dođi na nju. Ajde, prazan prostor. Petre, bliže. Tako je, sad. Dođi, Bogi! Ajde, pomeri, pomeri visoko, pomeri visoko. Ajde. Ni niko, slobodno, pravi više. Dođimo, Aleksa! Leđa, Luka! Ajde! Sam! Leđa, mirno, mirno, stali! Bravo! Stani, stani! Slobodno levo, u prostor iz prve. Hvala. Pogledajte koliko ste daleko! Pogledajte koliko ste daleko! Ajde, Leđa! Oni uvek imaju dva rešenja, bre! Što se vraćaš? Bravo! Idi do kraja! Priđi neko! Dođi, evo ga, Andrej, ajmo, tako, ajmo, imamo višak. Marko! Mičko, zašto mi se stalno vraćaš unazad? Sa prijemom ideš unazad, a napravio ti Andrej prostor gdje su gol.
Eto, Luka! Još uzeli smo odmah, Anice, odmah, tako. Evo je, Aleksa, može Anice. Vodimo pas, ej. Evo, ja to nidim. Dođi čoveče, pet puta ti govorim prošlu utakmicu. Pusti tamo ti je Relja. Relja, ćeš širati ili idemo Daki, na... Šta? Stanimo na lopu, Jančiću. Pa pojavi Ajmo mu se. Ajmo fast. Pomogu. Idi Janice, ja ne jedan. Idi slobodno. Jelja, dođi ovam. Dođi. Ajde, uči. Dođi ovam, majstor. Ja kažem nešto. Koliko ti treba da šuti? Aleksa! Koliko ti treba? 5 minuta? Ajde! 5 minuta ti treba da daš gol! Sve lepo, primiš, dobiješ loptu, primiš je, reši 7 metara gol! Šta čekaš da tuđe u šut? Naume, daj mu pas i ne shvatam te krike. Ajmo, Aleksandar, bravo. Idi, Anice, i gledaj je desno. Ajmo, Luka. Pićo, dođi! Viktoru pas! Viktoru pas! Dali! Idi, Anko! Niko, dođi! Pazo! Stalo ideš u nazad. Što? Majka, a što si okrenut tako? Treba okreniš leđa auto i ideš u gol. Imaš prostor. Andrej! Jančo! Andrej! Jo. Prostor, Johnny! Yeah.
još, priđi još, Vili, priđi. Evo se, evo, poradite. Druga strana. Samo jači pas. Samo jači pas. Jači pas. Ne mogu dvojicu. Važi, Lazo. Ajde, Lazo samo. Gazi! Daj mu je, Dani. Ali da, Lazo. On je mnogo brz. Ajde, Mari, sad. Veđa. Ne u širinu. Pojavi se, neće skroz, eno Vojin, treći skroz. Ponesi Vojin, od 2 na 1 imate, sa 5 i 5. Dani! Dani.